da li vam je poznato gde je moj zlatan sat? Koji je zlatan sat? Onaj koji je trebalo da dobijem pa ga pojela pomrčina. A zašto si ti trebao da dobiješ zlatan sat? Zato što sam prešao 300.000 km bez kvara i gumi defekta. A Muni žaba prešao 200.000 km, imao dva čukanja i dobio zlatan sat. Koji je Muni žaba? Je znaš našeg šefa voznog parka? Da. E, njegov zet, onaj koji živi sa predsjednicom, saveta, švaleriše se sa njom i radi šta hoće. Ko se s kim švaleriše, mi to ne znamo. Pa pitaj, pitaj pa ću da ti kažem. Kako možeš da sudiš ako ne znaš ko s kim živi, ko se s kim spanđao, ko intrige kuva i ko u istu tikvu duva? Nas to uopšte ne interesuje, ni te intrigi, ni taj sat. To u ovom slučaju uopšte nije važno. Da, da. Važno je da si se ti uvukao u novu kožu. Koju kožu? Koju kožu, jebem ti kožu? Opa, opa, drugove, molim vas, molim da uđe u zapisnik da mi je predsjednik opsovao kožu. Pa kad si već, Druškane, bio toliko dobar za volanom, zašto su te prebacili u garažu? Zato što imam dugačak jezik. To smo mi osjetili ovde već. Da, vuče ti se po patosu. Kad ga ja jednog dana podignem sa patosa, pa kad zavitlam njime, ala ima da leti perje po kancelarijama. Ja sam bre dete vezao za radijator da ne izađe na terasu, da dođem na ovu raspravu. A vi hoćete što pre da je smandrljati i da je završite. Ovo još nije gotovo. Ja vam kažem, jer ja kad riknem i kad razvalim vilice, pola preduzeća ima da odu apsu.